Bogdanović Gordana. Dajete krv, tako je ovo prvi da, put? Da, ne, treći. Koji su razlozi, zašto dajete krv? Pa mužu treba za operaciju. Uglavnom da pomogete? Tako? Da, a zove mi sve ostale koji mogu da pomognu, da dođu da pomognu. Jelena Radulović, Institut za transfuziju krvi Beograd. Evo u toku je akcija dobrovoljnog davanja krvi u Palanci. Kažete nam koliko često se organizuje i uopšte koliko ste zadovoljni odzivom. Jeste, svakog prvog i trećeg petka u mesecu, u intervalu od 9 do 15 časova mi smo u prostorijima mesne zajednice. Smederevska Palanka za sad je dobro. Negde oko 20 davaoca je došlo i svi su dali. Pregledom je utvrđeno da su dobrog zdravstvenog stanja, da im je nivo hemoglobina dobar, da nemaju nekih akutnih respiratornih infekcija, jer je sad sezona s obzirom na ovo hladno vreme, tako da je odziv dobar. Očekujemo do kraja akcije da će doći još i dati ovu dragocenu tečnost.